Četvoronovosadskih olimpijaca, atletičari Ivana Španović i Mihajl Dudaš, kajakašica Antonija Nađ i strelac Nemanja Mirosavljev. U kompaniji Lafarge Srbija u Beočinu dobili su značajnu podršku u pripremama za olimpijske igre u Londonu. Na prigodnoj svečanosti u krugu kompanije sportiste je pozdravio i sa njima ugovore o donatorstvu potpisao generalni direktor Lafarge Srbija Kostin Bork. U ime olimpijaca domaćinu je zahvalio Nemanja Mirosavljev, koji će u Londonu peti put pod olimpijsku zastavu. Definitivno gađam vrlo visoke rezultate u svim disciplinama. Trostav je definitivno moja najjača disciplina, ali i drugi dobro gađaju. A verovatnoća da se osvoji medalja ili da se uđe u finale, što se mene tiče, nikad nije bila veća. Sada znam gde sam i šta sam uradila do prošle godine, do svetskog prvenstva, i znam šta mi fali da bi ponovila taj državni rekord i da bi iskočila konačnih 7 metara. Ja dalje pričam o tome jer znam da mi nisu i nedostižni, a zna se prvi put kada se probije ta granica 7 metara, samo nebo je granica. Ja mislim da smo već uspeli s tim što smo izborili olimpijsku vizu, zato što u kajaku ženski četverac nije još napravio takav rezultat, tako da je to već sam po sebi jedan jako velik rezultat. Ali ja se nadam, ja ne bih volila da tu da stanem, mlada sam još i verujem u sebe, verujem u sve devojke i znam da ćemo uspeti da napravimo rezultat. Na bacanju kugle smo popravili lični za skoro metar, mislim pola metra, ajde. Na trčanju na 1000 metara sam istrčao isto lični i tako dalje. Neke discipline na kojima smo bacili akcenat su otišle gore i to je jako bitno jer sad znamo šta radimo. I znali smo šta radimo i potvrdili smo to. Kompanija Lafarge Srbija kao oslonac postojanju 20 klubova u Beočinu sa 1000 registrovanih sportista doniraće tako i novosadske olimpijce sa po 300 evra mesečno. Doniraće njih četvoro koji normu jesu ispunili, ali i sve potencijalne kandidate koji normu ispune do početka olimpijskih igara.